Na Ubu je održan 15. memorijalni turnir u šahu posvećen Aleksandru Brujiću, jednom od osnivača šahovskog kluba Ub. Ove godine turnir se održava u renoviranim prostorijama kluba, što je okupilo više i učesnika i posetilaca. Pobednik ovog turnira redovno pripada pehar koji obezbeđuje njegova supruga, Sašina supruga Anita, koja zajedno sa nama zapravo organizuje ovaj turnir sve ove godine i to su neke najvažnije stvari koje bih istakao. Nama je svima zadovoljstvo da smo deo istorije i tradicije šahovskog kluba UB i mi sve naše članove i sve ljude koji su obeležili istoriju šahovskog kluba UB uvek se rado sećamo i uvek održavamo i negujemo tu tradiciju. Šahovski klub UB dobro funkcioniše, ali je sve manje mladih zainteresovanih za ovaj sport. Jednostavno, šah nije delatnost ni oblast u kojoj se mogu očekivati novci, ne može se očekivati nekakva novčana satisfakcija. Ljudi koji igraju šah uglavnom u 90% slučajeva igraju iz ličnog zadovoljstva, zbog toga iz nekih razloga koji su druge prirode, a ne materijalne. Veoma mali broj ljudi, samo najbolji šahisti na svetu, mogu da žive od šaha i to su ti surovi profesionalci, ljudi koji su među možda 50 na svetu, a to je nedostižno u ovom trenutku čak i za najbolje šahistu u Srbiji. Tako da šah sa te strane ne nudi satisfakciju i iz tih razloga u ovom vremenu kada je materijalno ipak dominantno je razumljivo zašto ne privlači toliko pažnje. Ipak u nekim školama u Srbiji šah već postoji kao izborni predmet, što je prilika da ovaj sport postane popularniji među mladima. Ja se nadam, evo sada je ministar omladine i sporta, šahistkinja, naša čuvena šahistkinja Alisa Marić, verujem da će ona razumeti i prepoznati potrebu da se šah pogura malo, ako ne kao obavezan, ono bar kao fakultativan predmet. Jer to je jedini put da se dođe do nekih novih klinaca, do nekih novih talenata. Ne može se od 2 ili 3 deteta očekivati da bude vrhunski šahist. Možda od 200, od 300, od 2000 vi možete očekivati da bude 1, 2, 3, 5 dobrih šahista. To je jedini put. Znači, samo iz masovnosti, iz velike priče može se očekivati nekakav boljitak. Uprkos manjku interesovanja mladih, ovaj klub beleži odlične rezultate. Šahovski klub UB je već dugo godina najuspešniji sportski kolektiv na UB i to je nešto što je manje više poznato, nije dakle tajna, a i mi ne krijemo. Znači, mi smo učesnici prve lige Centralne Srbije, to je od vrha, što bi se reklo, druga liga. Znači, postoje liga Centralne Srbije, Vojvodina i Beograd. Od te tri lige, Centralna Srbija, gde mi učestvujemo, je najjača ubedljivo. Iznad nje je samo premijer liga koja objedinjava te tri regije, da kažem. I ona je nedostižna za većinu manjih gradova i nema ni potrebe da mi učestvujemo u toj ligi, jer ne bi mogao da igra u tom rangu takmičenja sada nijedan naš šahista Ubljanin. U tom smislu, ova je liga za sada naš maksimum i nemamo ni namer da idemo dalje, ali nam je želja da ostanemo tu što duže i da naši ljudi napreduju kroz tu ligu. Klub radi pod pokroviteljstvom Ustanove za sport i kulturu UB, koja je i finansirala renoviranje prostorija kluba. Za ustanu za kulturu i sport je veoma veliko zadovoljstvo kada može da svojim funkcionisanjem i onim što je naša obaveza pomogne ovakav jedan klub kao što je Ubski šahovski klub. Sad smo dobili informaciju da je po nekakvom rangu u kom se pojavljuje najuspešniji sportski kolektiv na UB-u. Mene to ne čudi s obzirom da znam sa koliko ambicija ovaj klub vodi gospodin Dragićević, čiji smo gosti danas na ovom memorijalnom turniru koji seća na Sašu Brujića, jednog od najistaknutijih članova ovog kluba. UB svakako može i treba da bude ponosan na svoje šahiste koji su uspešniji od svojih protivnika iz mnogo većih i razvijenijih gradova, a koji s druge strane čuvaju uspomenu na one koji su ovu veštinu doneli na UB.